Dobro vam jutro, poštovani gledalci. Ako ste se sada probudili i pridružili nam se, 10 je sati. 10 je sati, nije 10 sati, 10 je stepeni. A sat je 8:33. Meteorolozi kažu danas umereno do oblačno sa sunčanim intervalima i maksimalnom dnevnom temperaturom do 16 stepeni. Kao i svakog ponedeljka, sa nama Igor Milosavljević iz Pravnog centra Niša. Naši telefoni otvoreni za sve vas koji možda imate neku pravnu nedoumicu. Potreban vam je neki ovako ad hoc savet. 510-36, 510-37. Igore, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošao. Šta radi Pravni centar ovih dana? Pa ja prvo, ako mi dozvoliš, ovo nije vezano konkretno za Pravni centar. Mislim, jeste zato što Pravni centar ima svoj račun u Raiffeisen banci, ali ovo je već, čini mi se, drugi ili treći put da je Raiffeisen banka ispala maksimalno korektna i da je poslala obaveštenje svim svojim klijentima da ukoliko neko potraže lične informacije putem SMS-a da se dostave matični broj, broj lične karte, broj računa i tako dalje, da se to radi o internet prevari i da će ti podaci najverovatnije biti zloupotrebljeni. Ja sam igrom slučaja pokušao da proverim stanje na računu i zaista su mi tražili da im SMS-om dostavim sve te podatke i inače izbacuje sistema i ne može da se pristupi ni jednoj drugoj radnji. Tako da zaista sve pohvala za Raiffeisen banku i za njihovu odgovornost i posvećenost prema klijentima. Mislim da ne shvatiš pogrešno, ovo nije reklama, ovo je ono koje svako komitent Raiffeisen banke je dobio kao obaveštenje, znači nije to bilo sporadično, a ja bih volao i da druge banke krenu istim tim primjerom, jer ne verujem da je samo ona na udaru tih hakera. Dobro, da li su se ljudi žalili na neku novu vrstu internet prevare, pošto smo svedoci da ovih godina poslednjih zaista smo svi izloženi mogućnosti da budemo prevareni na neki način? Pa jesu, ali najviše su se žalili na odeću. Na? Odeću. Odeću, aha. Verovatno zato što sad ulazimo u neki jesenji period, pa se pojavila i ta neka jesenja garderoba. Ljudi je naručuju preko interneta i kad im stigne, uglavnom, teško da je pogođen broj. Ili je to i suviše malo, ili suviše veliko. Ali to već nije internet prevara, to teško da može da se, da to je već kao nešto, barem znamo šta kupujemo, pa kupuješ mačku u džaku, ali si pristao na to. A šta je sa onim, eto upravo ta priča koju si ti pomenuo da nam stiže obaveštenje, kao što je u jednom periodu bilo, imate pošiljku, pa ako morate da potvrdite porukom da li ste na toj adresi ili šta ste, pa se to ispostavilo da je isto prevara. I sve ono kada, sve situacije, ja se izvinjam, kada vam neko traži da vi dostavljate svoje lične podatke, jeste vrsta, odnosno pokušaj prevare. Malo pre se lepo pomenulo poštu. Da bi ti poslala paket meni, ti mora da upišeš moje ime, prezime i adresu. Dostavljaču je to sasvim dovoljno. Njemu nije potreban ni moj broj lične karte, niti moj matični broj. Ne treba mu ni moja krvna grupa. Znači, to su dve najosnovnije stvari koje su mu potrebne. Dostavljač kad dođe, nema šta onda mi šalje SMS poruku da mu ja dajem dodatne podatke. Jednostavno mi daje paket, ja potpisujem da sam ga primio i time je ta transakcija između nas završena. Kada bilo ko, ili dobili ste neko nasledstvo ili ste potencijalni naslednik, pa da bismo vas uvrstili u potencijalne naslednike u ostavinskom postupku, dostavite nam pa sa sledeće podatke taksativno pobrojene. To jesu podaci koji su potrebni. Ali nisu podaci koji su potrebni putem SMS-a, niti SMS-a, niti na bilo koji način. Potražuju ih i preko Vibera, potražuju ih i preko na drugi način, ali zaista, ili telefonom kada vas neko pozove, pa dajte nam, dobili ste, ne znam, voucher, vi nam dajte vaše podatke da bi mi rezervisali. Taj voucher možete da koristite u narednih 5 godina. Dođite samo da uslušate neko predavanje našeg generalnog sponzora od pola sata, 15 minuta, 40 minuta. Ali ako već dolaziš da slušaš nekoga, ti podaci su potrebni hotelu, a nisu potrebni njima. Jasno, jasno. Kad upisuju gosta kao i svakog drugog gosta. A ti možeš da se prijaviš da ti rezervišu pod pseudonimom
mesto u hotelu i da kad dođe, ne znam, Dragan Stojković Pixi, da znaju da sam ja. Dobro, u svakom slučaju, još jednom preporuka, još jednom savjet, još jednom upozorenje. Dakle, šta god da vam se traži, kogod da vam se kako predstavlja i traži putem SMS-a, vaše lične podatke, prevare je sigurno u pitanju i ne dajte ništa. Jeste, pa letos je čak i policijska uprava, odnosno Ministarstvo policije Republike Srbije je imalo, ja to ne mogu da kažem, da je bilo samo saopštenje, zato što je bilo više i takvih saopštenja i različitih radnji koje su preduzete upravo da bi se smanjio broj ili da bi se to dovelo na nulti broj, što je jako teško, naravno, tih internet prevara, što opet govori da kada država prepozna i vidi da to preuzima tu brojku, da postaje alarmantno, da se tad uključuje sva sredstva kako bi se to smanjilo. I da se tu ogroman novac vrti i da su tu prevare koje da ljudi gube stanove. To što će neko da naruči majčicu za 100 dinara i stiće mu 3 broje manje ili 3 broje veće, to može samo da ga naljuti. Ali kada uđu u neke kombinacije, tu se gubi imovina, gube se stanovi, čiste se bankarski računi, mislim, žargonski rečeno, čiste se bankarski računi, tako da to uopšte nisu stvari za igru i vrlo treba voditi računa kada se otvaraju sajtovi. Imate i sajtove koji su navodno vama dati, odnosno oformljeni, da bi vam dali neku vrstu pomoći. Oni su daleko od toga, zato što čim počne da vam traži vaše podatke, on već ulazi, da kažem, uslovno rečeno u kriznu grupu. Pravni centar Niš ni od jednog jedinog klijenta nikada ni jedan jedini podatak nije tražio. Kad se ljudi predstave pa kaže ja sam Mika sa Pantaleja, to je čisto što čovjek kaže neku geografsku odrednicu. Niti ga pitam ulicu, niti ga pitam bilo šta. A podatke uzijemo u kancelariji ako je neophodno da mu se nešto napiše, oni da budu sadržani u tome. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Moje poštovanje, izvolite. Problem sa katastar. Od 2015. godine do 2024. godine još ne mogu da upišem imovinu koju sam nasledio od oca. Nešto mi upišu, nešto još nije. Sve su ispravne dokumentacije kako bi mogao najbolje da bi svu imovinu prebacio na mene. Najlepše hvala, teo sam kao da pitam. Hvala vama, ali mislim da znamo odgovor. Sad, nažalost, samo advokati koji imaju ugovor ili licencu, kako se narodski kaže, sa katastrom, mogu da postupaju prema njemu. Dakle, konkretan odgovor bi bio morate da potražite spisak advokatskih kancelarija koje sada imaju, to je sad ovaj najnoviji zakon, da spisak advokatskih kancelarija koje imaju ugovor sa katastrom, odberite neko od njih, taksa je svuda ista, čini mi se. Pa 24.000 je ona koja je zakonom određena taksa. E sad, za koliko ko radi, to zaista ne znam. Retko ko od advokata, koliko je meni poznato, se nije upisao i nema tu licencu, zato što je to papir koji nikad se ne zna kada će da mu zatreba. A evo, mi ćemo još malo pa da damo godinu dana ovom zakonu koji je stupio na snagu. Dakle, to je put. Spremite minimum 24.000, nažalost, ne može drugačije. Odete kod advokata, pa će, ili bi barem tako trebalo da bude, da se njemu platite, a onda on potražuje te papire koje vam fale i on završi. Pa on prvo bi trebao, on ili ona, bi trebao da vidi predmet, da vidi u čemu je problem u tom predmetu i da li je taj problem rešiv ili nije rešiv. Da li je taj problem konkretno vezan za katastar ili je problem vezan za nekog drugog koji nema veze sa katastrom u ovom trenutku. Dobro, nekako od kako je ovaj zakon stupio na snagu, više se ljudi doduše i ne javljaju. Evo, ovo je sad gospodin pozvao posle ne znam kog vremena neko da pita šta je sa katastrom, da li to znači da... Evo, mogu da se rešavaju, mogu da se sređuju papiri ako se plati. Ili jednostavno ljudi su digli ruke od toga da bilo šta potraže u katastru jer košta.
Pa ja mislim da ima i jednog i drugog negde gde su papiri mogli da budu sređeni, oni se srede vrlo brzo. Ali imaš i situacije gde papiri nikako ne mogu da budu sređeni, tipa dosta naših sugrađana je dobilo od firmi, da tako kažem, koje sad su u stečaju, koje su u likvidaciji, stanove na, prvo su imali pravo korišćenja, onda na otkup. I oni te stanove jesu ljudi otkupili. Jer je tad bila i hiperinflacija, nažalost, tako da su oni u bescenji kupljeni. U nekim slučajima, naravno. Međutim, sada, ni ne sada, nego i kasnije, ranije, oprosti, i pre nekoliko godina, katastar je rekao, sve tu redu, vaš ugovor je korektan, imate original, ili overeno fotokopiju, sve tu redu. Dajte nam dokaz da ste isplatili stan. Ja imam priznanice. Ti imaš priznanice na 48 milijardi. Otkud mi znamo koliko je to novca? Jasno. Dajte vi nama jedan jedini papir, potvrdu firme, kasnije je to preuzeo Niš stan, mada ta dokumentacija, to su bile verovatno kamioni i kamioni dokumentacije, da izda potvrdu, samo jednu rečenicu. Ta i ta osoba je izmirila kupoprodajnu cenu stana u celosti. Ništa više od toga. I sa tim može da se uknjiži svako. Problem je u tome što ne može da se uknjiži ljudi, zato što ne mogu da dobiju tu potvrdu. A neki od tih firmi su čak privatizovani. Dobro. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Dobro jutro. Htela bih nešto da zamolim i da pitam advokata kako bih ja mogla da legalizujem moj stan koji je u nadgradnji u Dragiše Cvetkovića. Ja sam to kupila pre 20 i kusur godina. Međutim, nema upotrebna dozvola i građevinska. To je sprata zidan bez te dozvole. Platila sam ono na apsolutna prava, ali ne mogu da legalizujem. Dobro, pitanje je šta možete... Pitanje je kako mogu ja da legalizujem, jer je to šesti sprat, ja sam stara žena, ne mogu više da se penjem na šesti sprat bez lifta. Želite da prodate stan, pa biste da ga legalizujete? Pa, ja bi ga legalizovala, da li odmah prodajem ili kad se ukaže sad prilika ili ne. Jasno, jasno, jasno mi je. Hvala. Pa isto kao i gospodin što je pitao, advokat koji ima ugovor sa katastrom, sa njim da se stupi, nekim od njih, a opet kažem, većina advokata Niške advokatske komore imaju te ugovore, da se stupi u kontakt i da se dogovori šta, kad i za koliko će koštati i za koje vreme će to moći da se uradi. A šta je stvarno sa tim? Kako se to uopšte i rešava? Koliko je kada nema upotrebnu dozvolu, kada nema građevinsku ili već ne znam koje sve dozvole, a eto, u gospođinom je vlasništvu 20 godina? Pa arhitekta iscrta, geodet izmeri, podnese se zahtev. I onda se legalizuje bez obzira na to što... Jer to, izvini Ana, to nije naš neki specijalitet, da kažem da je to bilo neka masovna divlja gradnja, da su investitori dobijali 10 spratova, dizali 12, ili da su pravili lokale koji su prekrivali, pa posle samo sruše knauf i stave portale. Ima, ja se izvinjam zbog digresije, ali ko nije gledao, mislim da većina jesu, film sa Batom Živinovićem Lov u mutnom, gde se isto o tome radi da on čovjek živi na nekom divljem naselju na Dunavu i da uđe u stan koji nigde ne postoji. Dobro. I da tu živi. Ali znači put do toga da ukoliko želite da prodate ili već šta god, ili da ostavite nekom u nasledstvo pravno regulisano, objekat mora da bude legalizovan, a onda je opet mora biti u katastru preko advokata, dakle ovlašćenih advokatskih kancelarija, jedino tako može. Još jedna stvar, ali evo imamo nekoga na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Moje poštovanje, izvolite. Ja bih da pitam, 98. godine moj muž kupio stan u Kruševac. I sve je to teklo kao na Savić Velibora.
tek od jesenas, od decembra, ne znam, kao pojavilo se u sredini drugo ime, ime Velibor na jednu listu i na dve meste, a Velimir pogrešeno. Međutim, on to raspravlja u Kruševacu sud, nema i dao na viši sud i sad je to stiglo. I advokat predo u geodetsku. Ali kaže, tu se čeka ko zna koliko na geodetsku. Zašto to toliko ne znam? Dobro, a šta je? On čovek ima 77 godine, nema sina, ima unučići. Da li to jutre može neki da nasledi ili da prodaje, makar šta? Šta je vaše pitanje zapravo? Šta može sada u ovom trenutku sa tim stanom ili šta? Zašto se toliko čeka? Pa zašto se toliko čeka? Dobro, hvala. Na to odgovor nema ni direktor Republičkog geodetskog zavoda. Dobro. Odgovor postoji, formalni, zatrpani su. Malo radnika, puno predmeta. Dobro, ali u ovom slučaju dok se to ne reši, ne može se ništa sa tim stanom. Ne. Čak i mi smo pisali u pravnom centru, verujem, poprilično veliki broj urgencija. Urgencija koje su bile apsolutno, da kažem, potkrepljene dokazima. Znači, recimo, čovjek treba da ide na operaciju ili je znatno pozne starosne dobi sa lekarskim izveštajima. Jednostavno da im objasnimo da ako mogu da požure, da on može to da doživi. Ili da je neko dobio posao u inostranstvu, znači da ima ponudu, da ima ugovor, da ima sve, da će to da rasproda, čovjek ide da živi u Australiji, više nikada neće se vratiti ovde. Ako se vrati, spavaće u hotelu. Znači, ni u jednom trenutku nijedna urgencija nije urodila plodom. Pretpostavljam da ih je neko možda čitao iz zabave, ali odgovor nismo dobili. Još neko je sa nama. Halo, dobro jutro. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Samo da postavim jedno slično pitanje koje postavljaju ovi vaši gledalci. Pre godinu sam dana dao u katastar da se piše parcela. Još ništa od toga ne. Kada vas pitam, možda znate, jel oni to krampovima upisuju tamo, da tako sporo ide, a ako upisuju krampovima, da im se kupe buldožeri. Da se ubrza stvar malo. Pa to je katastrofa, ovo je sramota. Godinu dana čekam da se upiše na parcelu. Jasno. Ne znam, osim ovog pitanja oko krampova, šta je pitanje konkretno? Zašto toliko traje? Šta? Pa zašto toliko traje? Katastrofa. Koji je to posao da se upiše parcela? Pa evo, čuli ste, hvala vam, čuli ste i odgovor. Jedino što, ako bi možda moglo da se ubrza, da li bi moglo da se ubrza sada sa advokatom i advokatskim kancelarijama ovim? Pa mislim da ne, zato što bi u suštini svi pisali urgencije i te urgencije koje bi prolazile faktički bi bile, da kažem, preporuka da se u sijaset tih advokatskih kancelarija, koliko ih imamo u Nišu, izabere baš ta kod koje urgencije idu brže nego što idu kod drugih. Dakle, ništa. Ništa. Da. Ja pretpostavljam da niste očekivali ovakav savjet, ali ajde, tu smo da budemo realni. To je kao kad odete kod lekara, a nemate zakazano, dođete kad im počne smena i čekate u nadi da li će da vas primi do kraja radnog vremena ili neće. Još jedna od stvari koja se ovih dana pojavila nije u pitanju prevara, ali su se ljudi malo uzbunili, pa čisto, ajde, kasnije ćemo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, Ana. Moje poštovanje. Ajde da pitam nešto, zakon je zakon, pa po hiljaditi put. Ja sam primio lične dohotke iz firme po pitanju stečaja, ali kamate nisu plaćene. Advokat je tužio, bili su, kažu da nemaju pare. Šta je po zakonu, kažete, nek mi kaže advokat, šta je po zakonu? Ali imamo pravo na kamate ili nemamo za ti 4 godine, 5 koliko treba da mi isplate? Znači, kamate nisam dobio. Dobio sam samo one kamate osnovne što su mi dali, a za one zadnje 4 godine mi nisu dali kamate. A država je dužna
gde stati, ja mislim, po zakonu, kao što rade distribucija, kao što radi šta znam, banke, normalno, zakon je zakon, znači kad uzmete kredit, neki da imate kredit, ako država dugujete, plaćate kamatu. E, sad mi interese, šta je po zakonu? Ili imamo pravo na kamate, ili nemamo pravo na kamate. Da znamo baš, da se orijentišemo, da znamo ljudi, pričamo hiljadu puta jedno istu stvar, a ništa se ne rešava. Eto, ali hvala. Dobro, hvala, prijetno. Ako je tužbom tražena zakonska zatezna kamata, onda ima pravo na zakonsku zateznu kamatu. Svakako, kada bude se ostvarili finansijski uslovi da ona može biti naplaćena. Ali to mora da se vidi sa... U samom tužbenom zahtevu piše, ne znam, plata za jun mesec u iznosu od toliko i toliko sa pripadajućom zakonskom zateznom kamatom od dana tog i tog. Ukoliko se izostavi taj deo pa se napiše samo plata za taj i taj mesec, te i te godine u tom i tom iznosu, tačka, ne postoji mogućnost. Zato što sud radi samo u okviru onoga što stranka traži, ne može da proširuje sam sud tužbeni zahtev. Jasno. Još neko je sa nama. Halo, dobro jutro. Halo. Dobro jutro. Moje poštovanje, izvolite. Htio sam da se javim pravniku ako postoji mogućnost. Izvolite, u programu ste. U programu ste. Imam jedan problem oko deobije imovine. Dobro. 70. godine moj deda, otac i stric su otišli u sud i napisali ugovor o deobi. Kome šta pripada? Imovina obradljiva i neobradljiva po jednu polovinu, to je u redu. Objekti, tri objekta su namenjena svakome po jedan. Kad sam ja nasledio 2006. nije tako. Za objekte piše svakome po jedna polovina. Da li ste me razumeli? Razumeli, šta vam je pitanje? Pitanje je kako da vratim objekte svakome po jedan. I pošto sam ja sam kod osnov, treba ceo objekt da nasledim kojemu pripada. Jasno, hvala. Paze, to bi morao gospodin. Prvo da se čujemo na telefon 060-14-11-1180, kao i svi kojima je potrebna besplatna pravna pomoć, i da se dogovorimo oko termina kada će da se vidimo. Što se tiče konkretno gospodina, njemu je potrebno taj ugovor koji su potpisali u sudu o deobi suvlasničke zajednice. Prvo, je li se dešava to, imali u pravnom centru možda nešto slično, da ugovori koji su nekih, eto tako, tih godina potpisivani u sudu, posle par decenija pri deobi imovine ispadne nešto sasvim drugo? Pa imali smo i ne samo kad su u pitanju ugovori. Sad, ne bih, što bi se reklo, da mračim, ali dešavalo se i posle 5-6 godina, sve je u redu, sve su se podelili, onda neko od srodnika umre, pa se familija uvati za gušu gde će da ga sahrani. Čije je to grobno mesto, pa koga je pravio, pa ko je kopao, naročito u ruralnom sredinu. Dobro, ali mislila sam da je ovako promenjeno, jer ako je sudskom odlukom, ne znam, evo kako kaže gospodin, svakom dodeljen po jedan objekat, a onda kasnije, pretpostavljam da je ostavinska rasprava, čime gospodin nasledio ili već kako god, ne mora da bude, ispada da je jedna polovina, kao da je promenjen u međuvremenu ili... Ko zna šta je pisano tamo, Ana, jer mi zakone možemo da menjamo, ali mentalitet nikak. Jasno, dobro. To se znači proveri s papirima u pravnom centru. Halo, dobro jutro, još neko je sa nama? Dobro jutro. Moje poštovanje, izvolite. Treba da pitam nešto, advokata. Izvolite. Kupio sam kuću sa pasem u Donjem Adevcu. I interesuje me kako mi to možemo. To nije legalizovano pola. Donjeg Materca nije legalizovan. A ovaj plat na koji smo mi kupili, rekli su da se to nije legalizovan kad je deljeno od pradedova, pa se vodi na pet, cela ta parcela velika, ne znam koliko hektara, se vodi na pet plat. Kako može da se to, tako su
rekli mom sinu u ovaj katastar. Pa kako to možemo mi? Dobro, kako možete da legalizujete sada? To je, pretpostavljam, pitanje. Dobro, hvala. Da se čujemo na 060-14-111-80 i dogovorimo o terminu kad gospodin može da dođe. Ako ima neki papir, da vidimo šta ima od papira. Ako nema neki papira, sumnjam da ih ima, da onda vidimo šta je i kako je. A svakako kada se budemo čuli, da ne zaboravim, to važi za sve, kada se radi o nepokretnostima, prva i polazna tačka jeste list nepokretnosti. List nepokretnosti košta 530 dinara kod bilo kog javnog beležnika. Može da se skine iz interneta besplatno, javni pristup i da se odštampa. To je za početak nama svakako dovoljno, ali bez posebnog lista mnogi ljudi se ljute kad dođem i kažem vi meni pričate, ali ja nemam papir ispred sebe i ne mogu da govorim. Znači, izvinjavam se što pravim često paralele, ali mi smo nešto skloni tome sa medicinom. Čovjek može da kaže boli me ruka dok ne vidi rengenski snimak ortopeda, ne zna ni da li je uganuće, da li je čišćenje, da li je napukla ili je skroz slomljena kost. Znači, nije stvar u tome, vi ćete da pričate. Ja mogu slušati i 45 minuta, ali neću ništa moći da uradim dok ne dobijem taj jedan jedini papir koji može neko ko je vičan, sad već da kažemo digitalno pismen, vrlo lako za 5 minuta da skine i od štampa sa interneta, ili ukoliko se radi o ljudima koji nisu, da plate bilo kom beležniku tih 530-540 dinara i to je zvaničan dokument kad ga izvade i da dođemo i da vidimo polaznu tačku da bismo znali šta da radimo dalje i sa kim da radimo dalje. Sad možemo da pretpostavljamo, naravno, nadam se da će gospodin doći do pravnog centra pa ćete da raščivijete šta je to, ali sa obzirom da se takve stvari dešavaju, kupi se plac, kuća, kako god na reč, na dogovor, na, ne znam, eto, moje je, znam da je tvoje, evo sad je tvoje, prodaj, ali bez papira u smislu, bez provere da li je objekat legalizovan. Šta u ovakvim situacijama kada zapravo su vlasnici nad čitavom parcelom, ima ih više? Ništa, da vrate pare oni koji su uzeli gospodin i on da ode odatle. Dobro, ali to bi bilo u idealnim uslovima. Pa to je kao kad kupiš auto koji je apsolutno neispravan. Znači, šta da radiš? Da uzmeš da uložiš u njega još 10.000 evra da bi bio u voznom stanju ili da kažeš daj ti meni mojih 100 evra koliko sam ti dao pa ću ja da si idem peške ili ću da kupim autobusku kartu, ali bar znam da je kasetno. Znači, neki put kada ljudi imaju, narodski rečeno, pik na nečemu, pa hoće da kupe po svaku cenu, vrlo lako budu izmanipulisani i iskorišćeni, ne samo zbog visine cene, nego, ma ću ti završim ja za struju, ma ne sekiraj se bre ti za kanalizaciju, ma komšija će da nam pusti ovde crevo za vodu. I sve kako ćemo, lako ćemo. Čim se uzme novac, bez potpisa, bez ičega, odjedan put nema ni vode, nema kanalizacije, nema puta, nema ničega. Samo ima novih vlasnika koji se pojavljaju i kažu izvini prijatelju, šta ti radiš ovdje? Jasno. Dobro, znači kako za ovog gospodina, tako i za ljudi koji imaju ovaj ili sličan problem ili bilo koju vrstu problema, potreban im je pravni savjet, broj telefona pravnog centra? 060-14-111-80. Svakog dana, uključujući subotu i nedelju, a viđenje u prostorijama u tržnom centru Kalča po dogovoru koji telefonom postignemo. I još jednu stvar, Ana, oprosti, neću da zadržavam. Pošto pričamo o tome, ranije su izvođači prodavali nekoliko puta isti stan. Sada ljudi dolaze sa nekim falš papirima da su oni kao izvod iz katastra, jer taj katastar koji sam ti pomenuo može da se skine sa računara, onaj koji je vešt može da ga preradi, da je to njegova djedovina, tatkovina ili šta god, da ima 1000 kupaca, daj ti meni kaparu neki dinar i taj čovjek ne stane. Znači, treba mnogo voditi računa, jer u današnje vreme nije stvar samo internet prevarama koje su, da kažem, onako malo sofisticiranije, treba da ima čovek nekog znanja i sposobnosti da bi to odradio, nego imati klasične one seljačke prevare. Mislim,
bez uvrede, ali uličarske prevare prema tim ljudima i oni uopšte nisu retki. Pa prvo, hvala ti puno što uvek izdvojiš vreme za nas i naše gledalce, pa se vidimo naredne nedelje, 9:03 i dalje 10 stepeni u gradu. Idemo na reklame.